Штауберга. Дорогие дамы и господа, коллеги, честно из-за удовольствия, да, присутствуем овом вашим скуху и хвалу на позову. И то, что мы сады говорите, али мы, да, свакако, много хвала на овем топлим речима, подошке, симпатии, кои, знаете, как я не смотрю, да то, знам, да то не то адресовано за мою маленькость, а адресовано деживе, кои припадом, народу, коми припадом. И за то, что вырву много ценим, и мислим, да у имя моих сограждан могу вас наитоплее и наискренним для захвали. Он уж, да, знаете как, я как, значит, мы вступили в те припрямные разговоры с госпожей профессором по наступу, по избирателям, я не знаю, как и мыслил, да и как я сам, мой тематики в современной истории, так вот, избрал как некую, можно, мало нейтральную тему из давней прошлости. Царь Петро Великий в овой године ми обележавамо негову јубилеј, 350 година од неговог рођења. Значи, то је, што да кажем, все до прошлост, куд више још. Може, али тешко. Али испада да многи неки догађаје, многи трендови догађаја из негових времена неким чудным игром истории поклапаюся и са данашницу. И управо они управо са овима некима догађајама који се дешавају управо задњих неколико дана који су искрено да кажем. То је нешто много тешко за наш народ, за нашу државу. И то, свакако ми то заживљамо као једну нашу велику трагедију коју нам је тим неким несрећним игром догађаје и свесном игром многих других центара нама. Сада дошло је u nekom smislu na dnevni red i postavilo neke teške izazove i nadamo se da budemo u prilici da se nosimo sa tim izazovom i da uprkos svim problemima da i svim poteškoćima ipak da na neki najbolji način da iz toga izađemo, iako to je mnogo teško i kao svaka istorijska kriza, to je velika istorijska kriza. I dobro, baš tako to se shvate kod nas. I zašto onda sada u jeku, stvarno jeku jedne krize, mi govorimo o nekoj istorijskoj ličnosti, da pomenemo iz davne prošlosti. A možda je razlog u tome, da за нас, за нашу культуру, то есть личность Петра Великий, личность, которая у многими обликовала модерную Русию при 300 годах тому. И то есть можно некая одна из неких типичных сликов того человека, как он и доживлен, значит, то есть один владар, с мачем, с орденским лентом, у неком сияю. Али и ова је деоби типична за нега у русској култури. То показује неку универсалну личност која има интересовање и за науку, и за управљање, и за развој има тамо тврђава, и за негових леђа тамо. Али ова је нека слика која uglavnom sedi duboko usađena je, mislim, u našu tipičnu neku svest jednog kulturnog rusa. Znači,
то je čovjek, to je jedan vizionar, jedan graditelj, jedan čovjek potpuno potpuno posioniran idejom stvaranja nove države, preobraženja države, stvaranja jedne evropske Rusije, što u stvari je bio i jedan od njegovih cilja i ono što on je ostavio u amanet svojim naslednicama i to je, to je bilo to gdje on nije štedio nikakvih svojih vlastnih napora. Poznato da on je odlazio i kao radnik na neke brodogradilišta, neke radnje, da nauči zanate, da vidi kako neke, znači, različite stvari se rade po Evropi. I puno je bio želje da sve te znanje, ili kako sad budu mi rekli, tehnologije, da prenesi u svoju zemlju i da što više da uradi na njenom napredu, razvoju. To je njegova životna vizija. I u stvari u ruskoj istoriji mi imamo, dobro, mi imamo mnogo vladara za veku i našoj istoriji, samo tri od njih imaju taj pridjev veliki. Jer postoji mala razlika između srpskog i ruskog. Jer srpskom veliki, to je, znači, ono što je veće od nečeg drugog. Na ruskom mi koristim za to reč большой. Значи, не знам, имате, имамо два театра у Москве, два художества у Москве, значи, едно е мало, друго е веќе, значи, едно е большой, кој веќе са балетов, и има драмски мали, они су поред. А иначе, називи су потекли од размеру, стори зграда, позрешни зграда. Велики на руском то може би се превело као величанство. Значи то е нешто, може корак, два корака, више од тоа. И таких ми имамо само три владара во руска историја, то е Иван III. Велики човек кој уствари утемелио Московску княжевину као и претворио ни у Московско царство, кој владо на рубу 15. и 16. века. То е Петр Велики, кој створил руско царство, Российскую империю, како ми то се звало. И то е Катерина Велика, која уствари завршила тај то негово дело и утврдила Русију као едно од велесила Европа. И те три личности, они, као нашу традицию, нашу культуру, смотрены, можда, некими најзаслужнијими од наших владара. И облика цара Петра е, да мало завршим тут до некого представления, предпоставлено да ви знате, као все образованные люди знаете за те некие исторические личности, али я специально обращал внимание на то, как он е доживлен, как он схвачен внутрь земли, как е негова улога, как е негова фигура се тумачи в нашей культуре. А значит, то е еден, что бы мы сада рекли, то е инноватор. То може звучит мало смешно, али устворит то и то. То есть человек, который основу, он устворит, ударил темель многих установ, которые при ней было в Руси, которые экзистируют, да, и которые звучит свой корень у провода нега, то и то белома различить, установи различитых вырстей, рецимо, морнарица и школа. То и ударено, то и был основано у негово добо и неговим напором. Музеи и Академия наука. Академия наука е била готова
onako presađeno, ono su bilo, bilo je znamljeno tamo, ne znam, par desetina nekih nemačkih profesora sa svim osobljima, oni bili su, znači, njima su bili dadane plate, oni su bili prevezeni u Peterburg, stavljeni su tamo i to existiralo nekoliko decenija, dok to se ne pustilo isto korijen u ruski teren i da ne dobilo podmladak, znači ruski podmladak, i od toga krenula naša naučna tradicija i razvoj naše nauke. A bez tog napora cara toga nije bi bilo. Znači, gledati nešto, ne znam, rudarstvo ili nešto sasvim drugo, evropski stil života i neki, znači, neko, neko, ne znam, neka promjena položaja žena u društvu. To je car Petar. Šumarstvo, to je car Petar. Na kraju krajeva jedna stvar koja, a u kojoj istoriji leže, ona je bila u srži nekoga. To. Ali to nije bilo samo, ne znam, neko pomodarstvo, promjena, rada, promjena. Šta on to radio? To čovjek radio zbog toga da je on nekako duboko intimno shvatio da nego u zemlji tada je bilo neko zaostajanje od okruženja i pretila je opasnost da bude надвладана и да постане зависна от суседа. Он желел да направи, пресвега човек желел да направи мощно войско. Мощно войско он то видел как европско войско, модерно войско. Уложило, дало свега от себе. Зато лично водил, бавил се своим от неки логистики до до командования на лицу места и чак и у одной пресудной битве, которая, в стваре, пресудила судьбину Руси и отворила в ней путь на некую великую европейскую позорницу. А игром случае, то была битка под Полтавой. Значит, ничто, можно случайно, можно ничто не случайно, било ее то на том терену. Битка была, наверное, со шведами, но у той борьбе царь лично вводил гарду в бой, и чак, значит, он ей добил постой. Добро, может, это и мит, может, и не, но, значит, был погожен от три метра. Один мой подырил негов сак, негов саков, други, значи, му сашибил шешер са глави и трети се разкрзнил по... Он имал на грудима крст от бакра. Значи, човек себе не щедил. И то е... То, тай негов лик, кој е дубоко урезан кроз културу, кроз пресвега, добро, за руску културу може да туи најбитнија песма Пушкина Полтава, али тајник еднок просвеченок владара, то е оно што е што обликува Великого Петра, на краю краю человек оставил свой град, Петербург, Петроград, который много специфичен, а и много значен за Русью, за русскую культуру, и за многие становники Петрограда они имеют ту везу прямо, прямо основачу свого града, можно чак и дублю него люди островку земли. И как бы, рецимо, працимо некие говори председника, чак и председника Путина, кои управо потичи пореку из Петрограда, из Петербурга.
uvijek, to se osjeti da njemu ta figura nešto znači uvijek. Znači, negdje ono, pravi neki aluzij znači, prema Petru. I to nije, zato mislim, to nije... I to je vrlo važna figura, ali dobro, ona je mnogo važna za nas. Ali zašto mi gledamo i zašto ja pokušao ga sad gledam kao graditelj srpsko-ruskih veza? Interesantno da, pa isto poznate mislim mnogima, da znači, sad da zdjelo da napravim malo divreće, Petar je bio veliki meritokrat. Znači, on je uvijek, on cenio sve svoje saradnike i birao njih po principu njihovih zasluga. Nije baš bilo bitno poreklo neke ličnosti, bilo, kod njegovih saradnika bili su neki ljudi iz najglednijih aristokratskih i vlastovskih porodica, a bili su ljudi sasvim, što bih rekao, sasvim običnog porekla. Isto tako, isto to važalo i za stranca. Jer on prvi koji je otvorio, naširoko otvorio naši ruski elitu, ruski dvor za stranca. Ali on je otvorio, on je otvarao te brata, te mogućnosti, karijerne mogućnosti za stranca. Ali on uvijek pazio na doprinos svakog pojedinca. I nije baš štedio onih koji smatrao da to su neki davni ili lenji, ili glupi, ili uopšte nesposobni ljudi. Na takvih on nije držao, znači lako se rastajao sa njima. Ali onih koji on gledao da to su, koji gledao vrednjima i sposobnima, uvijek davao mu svi šanse, svi mogućnosti da oni sebe iskažu, dokažu i da se ostvari. I interesantno da između tih ljudi dosta je bilo Srba. I možda, ako počnemo, dve najpoznatijih ličnosti, to je grof Sava Bogislavljević ili grof Sava Rguzinski, kako on je više poznat u ruskoj istoriji, čovjek koji stupio sa carom Petrom u neke odnose sa Rusijom još davne, još početkom 18. veka, ali brzo se probio kao i dokazao kao predstavnik Petra u kontaktima i pre svega na Balkanu pa i u Veneciji. I ostao i napravio sjajnu karijeru kao ruski diplomata. Na kraju krajeva čovjek napravio ugovor sa Kinom i odredio rusko-kinesku granicu gotovo na više nego na jedno stoljeće. To je znači, Nerčinski ugovor koji on je napravio. I to je jedno vrhunsko dostignuće, značajno dostignuće i interesantno je dostignuće koje je bilo napravljeno već nakon smrti cara Petra, kada i tada se pokazalo da njegova procena je bila tačna, da grof Sava bio odan i uradio sve za svoju novu domovinu, iako nije bilo tog vladara koji ga podržavao, bio znači, mu pokrovitelj i kada on mogao da promijeni stranu, da ode bilo gdje. A inače, čovjek ostajao, dobro, on je uradio, dao sve od sebe za svoju novu domovinu, ali
И до края живота не забравил ни родну Ганску, ни Герцеговину общество, ни Житомислич, ни ані и Данишу Церногору. Есть, рецимо, другий пример такой личности, то есть адмирал Матіас Маєвич, который был шеф, он был один из первых учителей русских, младых русских кадета у Мурнанчика кадета, а завершил как командант русской галерной флоты у битвы Гангута, который в той истории одна из первых больших русских побед на море, и которая утемелила русскую морнарицу как одну значительную бойную силу, и которая традиция сечения на Гангу, то она присутна у русской морнарицы, а и у советской морнарицы, значит, саду по русской. Значит, то есть нечто, некая традиция, которая вырвала дубы, а адмирал Змаевич много тому приказывал. Да, можем да, с этим и славную породицу Милорадовича, кое управо. Тогда все пришли из Герцеговины на русскую службу и исто почали доправе сеяну карьеру. И добро, союзность добро. Там видел некие способные люди, давал им шансу, помогали. Завечай, своего ряда, штату нечто битно. Битно было там негде на вещь прикраю негове власти. Значит, то есть вещь у 20-м годином, значит, когда я был завершен Северный Рад шведском. Петр почнет читать программу поддержки Сырба, представителя Сырба в данной войне. То есть, что это было? То есть, было представление помогания церкви, значит, слание новчане помощи на, а, и свету на редовной основе, значит, и новчане помощи, и книга, значит, штампание слания книга, церковных сосуда и, значит, своих церковных предметов, что и было значено за обновление и удержание функционирования православной церкви на Отимо-Австрийским землям. А может, что и было еще важнее, то и было, отварение русских школ. Значит, после, как судили послать учителя из Киева, Максим Суворов, учитель, са, бил послал в данышний Карлосе, в Сремский Карлосе, где судила отварена первая сербская школа. И устворі были супослати, и, как мы знаем, были супослати и лікарі, и в тиме был задан с одной стороны, мы можем так речи, я как представник русского дома, как для этого, то, значит, мы как русский дом, то центр за русскую науку и культуру, да, устори Царь Петр и его домену был некий наш предходник. И он и ударил некий первый темели того, чем мы се бавимо как установа. Значит, то есть промоция русского языка, русского образования, русским, в широком смысле, в наиширом смысле русской культуры и так далее, значит, идем и чаки и туми идем управо неким неговим колосом, который был ударен в негове дома и неговим напрямо. И интересно, да, у самого совета Коцеба чаки постоял свой весный культ Петра Великого, управо сбок тих
интензитета тих веза и због тога да то е бил неки одраз пулта Петра у Русије и кроз книги, кроз учителя то се приносило и у српску средину, чак и постоје одлична студија професора Владимира Симића са филозофског факултета Универзитета у Београду, много темелита и студиозна монография, која управо третира ту проблематику. Добро, тај култ је био на крају крајево мало је изгланцан од стране австријских власти, који нису били много сречни да на нихов дрено има популарен неки други влада из други држави и кои веза нема са капуризма, али ипак и то постојало. И затоа ја би завршил одно своје краќе излагање, враќање у почеток. Многи ствари кои су били ударени у негово време, процеси, као Бродел је рекло, тоа су процеси дугог трајања. Они много вникли русскую культуру, русскую дружбу, чак и до сада. А парадоксално, чак и у нашим, тим односима наших двоја народа. Чак и овоме огромном и непроценив є допринос ове історичні личності. Погодно, пане. Питала би вас, да ли је, како кажу, Петар Велики био европејец, или је био државник који је успешно применио достигнуће цивилизације u atmosferi pravoslavne monarhije? Znate, teško tu dati neki odsečni odgovor. Jeste baš ovaj striktni odgovor, da li ili. On je bio, jeste on je bio u mnogome europejac, ali on je bio pravoslavac. I kod njega te dve та два елемента негови личности, они были тешко, я мислю, не могу еще одвоить едно от другого. Он много радио на вестернизации русской культуры, точно, и часто и групповной вестернизации, але в то время он не был полным свестом своих верских коренов. Добро, много се мешало и у организацију православной церкви, и то је тачно, али мешало у то, я бих рекао, са интенцијом једног домаћина. Он сматрао да многи станеки ствари су нису уреду, они не требују да буду поправлены, и као домаћин, а као домаћин он улази у све. Каде му око падало на цркву, шуру цркву. Али ние то било нека, я мислам, оно што е битно, то ние било нека ни зла намера, ни намера за неко, не знам, прекрештавање, промену, религијску промену. Он увек тражал неко, он тражал неко нешто боле за свој народ, за своју државу и увек желео да нешто уреди на томе. Знаете, може не точно везено со овим битвом. Да. Код нас постоји една метафора, која много битна за него. Значи, дел неговог живота, тој бил тај северни рад. Значи, 21 година рад. Страшни напори, страшни жертви, страшни искушения и так далее. И кульминация этого рата, то есть битка под Полтавой, то есть был негов подпольный успех. И
стратегические, тактические и так далее, значит, то и было некий верховный с негоды, некого створивания као и као войска лоджи. И там, рецимо, там он заробил, измежу ослов, заробил вишел десятины шведских генералов. И, значит, он, то и туда один анекдот, а анекдот такой вырвало чрезвычайно на некую русскую историю, ну, русскую культуру. Значит, на битке, победа, сияйна победа, значит, преокрепит ситуации в Источной Европе, и цар праве, по-моему, свечено вечером. Условием шатру, великом шатру, правит свечено вечером, и он зове, и на той вечере тут там су доведены ове зароблены генералы шведские, он ставит их за свой стол, и первую здравицу он наздравливает за них, как за свой учитель. И то и тай однос, кои тай гест, можно не однос, не сам точно рекол, тай гест я много значен, то есть схвачен, он има дуго исто траяние в культуре, учено, да он увек да смотрился, да цар показывал свою ширину, и да то и некий образец. Идеал. Значит, да, чак и у неком том своем триумфу на верхунцу он увек, то есть человек, который увек может да некако покаже и ширину, и неку, что бих рекао, добро, и неку милосердже, и вообще, как, значит, он да, может себе дозволить неку объективность. Добро, значит, шведжане ему, едни шведжане ему говорили, али нечто ученица не баш добро се погашали прямо учителема, значит, мало лошо смо прошли, так и далее, али тот чек не то, не толико видно, значит, тай однос, да, ми се учимо, али не претварамо се во вас. Да. Тоа е тоа. Као што сте споменули, тај момент на меритократи, да е он успевал, односно да е пленцу, колко разумен, заправо ставио обавезну војну службу или обавезну државну службу, и да е заправо целом пленцу, и да је кроз ту обавезу заправо допринео развоју уставно здравствовање заправо пленјства, да је било некако, како бих рекла, да завлада необразованост или да завлада некакав други правац у развоју пленјства, него управо како је поставил. И чак и они, ко није био, као што рекли, припадник пленства, ако је показал способност, била је чак и титуларник да могу да стекну своје позиције у том смислу и обични граѓани. Исто, да, то је била та одлика неговог добро, неговог приступа, неговог вкладање, јесто, то је то. Da, to je prosto nevjerojatno. Da, niste nam možda interesantno spomenuti da je on određeno vreme proveo istražujući zapravo evropske države i njihove uslove, kaže, življenja, inkognito, da je putovao kroz Evropu, samo su na dvorovima gde je primat znali da je to ta ličnost, a inače nije se znalo ovako, on istraživao na taj način i promatrao. Čak je išao, koliko sam razumljeno, u gradilišta i svuda, i da je prosto za to vreme u monarhije sve funkcionisalo. Mislim, imao je nekakvu visoku sposobnost organizacije i tu upravo... Pa dobro, država je postojala, znači postojeni aparat, već i tako dalje, ali
Да, и то могло се издржати, значи, пар година негово отсутство, или дуго било отсутство, али као добро, тој радио као млад човек, релативно, значи, имал тогда, ние тогда и не 30 година имал, али за него тој много бил, за него тој бил много битно, јер он стварно човек е био жеден, жеден знање. Неком стицање ново знање, неком и не добро и неком и абстрактно, значи и примењено стварно. Стварно човек е био жеден знање и он увек ценио луѓе кои нешто знаат. Тој е бил неков значи тај негов приступ кој исто дал то посебно место ја би кажал и во руската култура многи го гледаат тим неким утемелителем те модерни руски култури да покрену многи токови кои трају и до данас. Овај да би тебе Данга желео да постави питање. Па doktore, vi ste pomenuli da se Petar Veliki malo mešao i u crkvene stvari. Koliko sam ja pročitao, on je zamenio patrijarha sa sinodom, a opet je nad sinodom on imao kontrolu. Posle njegove smrti, da li je to imalo uticaja kasnije na rusku crkvu? Ili je to trajalo samo dok je on bio živ? Ili da li smatrate da toga nije bilo da bi možda crkva ruska nekako drugačije radila, jer koliko znam, je li tako, sledeći patrijarh je tek Tihon bio u, je li tako, 20. veku. Je li to mislite da je imalo neki uticaj ili i nije? To svakako imalo veliki uticaj. Veliki uticaj, jer da svako, znate, dobro, onako, banalno da kažem, da svako ustanovo, način organizacije mnogo znači. Синодални период, значи у Руской церкви, он био готов два током 200 година. Значи от био и уведен 1721 и значи патриарх Тихон е био избран 1918 година, значи готово да два столетия тоа е вероятно се държало. Има различни тумачення, дали то било добро, дали то било лошо по руску церкву. Мислам, у неком смислу, у неком погледу, то, то убудило некий ред. Јер, знаете, ако да не улазим много и да само... мислам, позната е она изрека патриарха, покойник патриарха Павла, како он и пролазил код паркиралишта, код патриарше. Синот мало смирил те неки интенции, значи, около... значи, он е у синодалном периоду, значи, и рабски добијали значи некој свој следование, али биле составлени во некој значи во неки систем државни дисциплини. Дали тоа е било лошо, дали тоа е било добро, тоа е добро, тоа е питање за дискусија, али свакако те реформи кои ударио Петар, они се многу сугисали на развој руски цркви, јасно. Било се одузете рецемо неке велике имања, тој прач, значи тој кој било велики тема посебни, значи тој е што држави. Дали тој било лошо по церкву или не, исто е, не знам, ја прије сам сматрам можда такаво плячкали церкву, кад сам мало остарио и гледам тако, мислам, можда тој и не било толку лошо да луѓе могле мало више се посвети неким црквеним питањем, а не управлењу имањем, значи тоа е И ако могу још једно питање, али не у вези Петра Великог, него ове ситуације што имамо, рата
sadašnjeg ili sukoba između Rusije i Ukrajine. Hteo bih da vas pitam kako, ako možete da kažete kako prosečan Rus, kako bi rekao, gleda na svoju istoriju i na Kijev. Jer koliko mi znamo, je li tako, Kijev je neko mesto gde je rođena, je li tako, može da se kaže, Rusija, i da li to osjećanje da je to kolevka ruske države postoji u ruskom narodu i dalje, kao što mi, eto, smatramo da nam je Kosovo neka kolevka gde smo stvoreni, da li prosečni Rusi danas i Kijev smatraju kao grad odakle je krenula ovaj knez Vladimir i ruska država? Znate, ja bih ipak, ja ne bih to potpuno uporedio sa ovim osjećajem prema Kosovu, Kosovo Metohiji, koje postoje u srpskom društvu, u srpskom narodu. A ipak ta veza je toliko čvrsto, toliko duboka, teško bude išta da se uporede sa tim kosovskim vezom. Ali jeste postoje osjećaj te veze, posebno kod, jasno posebno kod, ja bih rekao, što bi, dobro, to možda više pravoslavnog sveta, znači kod onih koji crkvenog sveta, koji odlaze u crkvu i tako dalje, ruska crkvena традиція, православна традиція, толіко є везена за Київ, да то готово не замислю. Значить, за Київську лавру, присвяти за Київську лавру, і то много значення. І, добре, не біг саду дубу ту лазю, але єдино могу да кажу, да. Мало я, добре, то є, у створі я місно то Україна, то, да, Україна землю, якою, у створі у, скільки ти русську культуру, чи люди русські культури, там тежко сматриться то неким, другим землям або посібним народом. Я то увек себе доживляв као діл наших народів не у смислу, да, не там, некого своята, не так удали, але у смислу, да, то за ту сур'єдну народ, технічки. І ви, добре, технічки, може, не точно пований, значить, svugde, znači bilo gde u Rusiji vi imate, vi uđete u neku, ne znam, u neku prostoriju, pa provjerite ljudi po prezimenu. Pa trećina, polovina imaće kao ukrajinski prezimen. Ono što se završava recimo na ko. Uđete tamo u današnju Ukrajinu, pa provjerite ljudi po prezimenu. Tamo u istok. Половина, третина ще піці, као русські презимена на ов, єв, так удалі, то ви все залишали. І то вам не то, то створення якось примішано, то ні, добре, чак я тут не дежурав, мене з самої сторони, як не ходили на пропаганду, я тут наше презине, то є обична складність, то є ясно, да, ідентитетські люди можуть все сматрувати однаково і однаково, але то створно мало річчі в якому смісті, рецимо, да, в якому смісті, да, річчі, і я мислю і на ові ваші краєві, де постою, добро, постою державні границі, а я се ізвіляв, де, знаєте, ви можете имате Здравка Петровича,
od Kotora. I Hrvata, i Crnogorca, i sve. I to vam može biti i Srbine, Crnogorac, šta je već. A, jasno da je razlika između onog iz Kotora, iz Subotica ili Beograda. A, on je svakako mnogo manje nego između ne znam, nekog stanovnika, ne znam, isto nekog Beograđanina i recimo nekog čovjeka iz, šta ja znam, Bukurešta. Tu ipak postoji neka distanca, neke odlike, identitetski, mnogo veći. Znači, tu imate isti jezik, dobro i razni jezik, dobro, znači, da je i to. Znači, ništo se da se ne vidim, ali to bih jednu sugestiju u odnosu na ranije izlagano. Dakle, mislim da rat, kako pričamo normalno, ova tema je izuzetno dobra, ali morat ćemo da uhvatimo i širu temu, a to je ovo sadašnje dešavanje. Dakle, mislim da ne postoji rat između Ukrajine i Rusije. Postoji rat između rukovodstva Ukrajine i Ruske federacije. Šta to znači, da kažemo, po mom mišljenju, u ovih desetak godina unazad smo prisutni baš jednom uticaju fašizma, čak, pogotovo ono majdanskom revolucijom i tako dalje, prema ruskoj, ajde da kažemo, u ruskom narodu Ukrajine. To je što se toga tiče, to sam samo hteo, a što se tiče ove teme koja je izuzetno zanimljiva i da treba više da se priča o tom zajedničkom bratskom narodu. Ima eto jedna digresija, ima jedan spomenik o tako Lugansku koja je bio upresan na 1753. godina i gde piše nema svetih veza od bratskih. I tu su tri vojnika, Kozak, kao ukrajinski vojnik, ruski vojnik i srpski vojnik. A naša bliskost, znači pričamo o istom narodu, i sad nemoguće da isti narod ratu jedan protiv drugog. To je nekad bilo, možda u srednjem veku, kad su se borili za neke titule. Sad imamo još pitanje neko, pitanje, pa dobro, uvek ima neki, jel tako, uzor pre pitanja. Ono, evo sad ću odmah da pređem na pitanje, pošto postoji ta velika istorija pomaganja, obostrano pomaganje i naših ljudi u ruskoj vojci od Petra Velikog do bolševičke revolucije i u srpsko-turskom ratu, srpsko-turskim ratovima, moje pitanje, zar ne mislite da bi trebalo malo više poraditi? Ima dosta u Srbiji, u Vojvodini konkretno, ruskih grobalja od tih ratnika. Pa da se poradi, da se malo ta naša javnost malo probudi. Da vam kažem, Zapad tolike pare uloži u Srbiju da bude protiv Rusije i opet im ne uspeže. I oni se čude kako to ne ide, šta je to tolika veza. Ali mislim da bi učvrstili to prijateljstvo, treba malo više probuditi narod. Takođe, postoji još jedna stvar, a to je kod bombardovanja Beograda u Drugom svetskom ratu. Ruska vojska, u stvari tada, to je bila ukrajinska vojska, tako, koja je nadirala i oslobađala sovjetska armija, tačnije, koja je oslobađala Beograd, imala je striktno naređenje da ne ruši zgrade. Oni su posle išli pa rušili po Mađarskoj, Budimpešti i tako dalje, ali za Beograd nisu. E to naš narod ne zna. Sad, izvinjam se, ja sam malo raširio, ali mislim da dosta toga treba učiti. I čovjek, ja kažem za sebe, čovjek se uči dok je živo, umre glup. Tako da, uvijek se uči. Hvala na pitanje. U stvari, dobro, ja to, ako dozvolite, ja to shvatim kao sugestiju za naš rad, jer nacionalno se čini da mi kao значит, на русском дому трудимся много на том полю, а
ваших пиццах. Я видел, да, ибо еж много того, что можно, да, обрадимо. И хвалу вам о том, я, значит, добро, да, правда, мало все похвалил, значит, как то добро, мне и садом, значит, направили с мою одну изложбу управо из русских добровольцев из Сербско-Турского брата, кое путаюсь, отрадуемо Сербии. Значит, покушаемо, что выше, значит, да, радимо на тем мемориальным стварима, значит, добро, мемориальным стварим, про некую бюрократский израз, значит, да, что выше урадимо, значит, на гробовима наших сународников. И ясно, да, сада, рецимо, исто Сербия буту изложба господина Бранка Вукалмановича о Рофу Саве Владиславовичу, отлично, изуверно, изложба. Али, хвалу вам на питание, то показывает, показывает, да мы, славно, можем еще и много того. А он, и само, да, наглазно, что сте рекли, да, а, знаете, как бы некако, может быть, цинично, но некий, как некий книголоджа, значит, глядите. А сбок чего су, сварно, ти сербско-русские вези толико чверсте, толико дубоки, толико, и толико удержливы. Вы глядите, и као, тешко можно, с одной стороны, то и тешко схватить. С другой стороны, то и как управо из той книги, некие рачуноводственные логики, то вырло едно стало. Как вы поглядите, колико труда, колико напора, колико крви, людских живота, на край краю, колико новца био е уложено. И, а тут се углавном ради, говори се о нашем предсему, значи, и от руски стран, и от сербски стран. То нечто не верово. Jer, видите, с одной стороны, да, Русь много помогала Сербию от, еш от добу Петербурга. Па, все више от добу Устанака. Значи, много ей помогало, ту ништо не е верово. Али, при 100 година дошел един трагичен тренуток, кад Сърбия добила могущност да мало се одужи. Не имало да се одужи. И она невероятно се одужила тук брикот наших избегниц. Я, како они су били, како они су били прихвачени овде? То е неки то без преседана, значи, готово нигде друге, ништо, ни той не за упоредите, абсолютно. И то много значи, јер, добро, много значи за нас, јер знамо да тој био една сиромашна земја, една разорена ратом земја, значи, скрој, готово скрој порушена земја, уништена, а која у себе нашла ту и кое уопште не имало ту неку, значи она могла да, ајде луѓе имамо и ви проблема, ајде путате таму, значи на неке, негде дале иде. А ние не било тако. И то ми исто следуваше то, та невероватна башка наших иселеника овде. Ајде. Углубном они имаю довольно позитивное искусство из них живота в Сербии и них относ прямо новый новый домовинный углубном изузетно позитивно поводом так и то есть много значит и то все што би рекол, да не дужам, то се много цени сада и код нас. Тај приход, тај однос, едно брасот на
zaista to, to je to. I stvarno mi smo i jako zahvalni. Ja bih. Prvo, zahvaljujem se što si izabrali ovu. Imam jedno pitanje, zapravo tog dilema, čitala sam dosta o tome, da je Petar Veliki zamenjen u Holandiji kad je bio. Gde on otišao kao mali dečko, vraća se kao čovek od 2 metra, uopšte kao izrastao je previše, više nego što treba. I da je u tom svom vladanju jako puno ponižavao Ruse kao primitivan narod. U što ja sumnjam, jer ipak je puno učinio za rusku istoriju, za ruski narod. Da li uopšte postoje dokumenta koji to potvrđuju ili ne? Ja smatram da je to neka, dobro, da je neka istorijska legenda. Aha, to je. I ustvari to je legenda njegovih, i normalno, to je legenda njegovih protivnika, jer on, dobro, on čovjek koji je bio... On je u pubertetu otišao u Holandiju. Ne, nije, nije u pubertetu. U pubertetu on je učito veliko poslanstvo, to je 1697, 98-9, значи тој нему е било 25 до 20. Да, мога да имаш увек да израсте, да шкарци касни. Не, слушай, тој е касни 17 век. Значи 25, тој е веќ... Формиран. Јесно, формиран човек и то. А друго, да, он човек кој правил велики промени, Ovo stvaralo puno protivnika, koji ga mislili iz naše. Oni su pričali razne priče. Oni su imali apsolutno, znate, čujski razloge da, znači, ga opsuju onako, po spisku. I da je čovjek je otišao, znači, negdje tamo i jasno da to je bio, znači, ne znam, neke zemlje džavola i tako dalje. I ti džavoli, znači, napravili svoj džavol na robotu, tako da. Da, to sve, sve to, znači, takve ideje postojele. Oni su postojele, pre svega, u sredini, znači, oni koji mi zvali tada, znači, to su staroverci ili raskolnice. Malo prije je bio crkven raskol u Rusiji, to je jedna isto delno duga i tragična istorija. И, нажалост, су били люди, кои су били, многие од них били толико отдани своји варианти православе и толико отбацивали све, што ни ухлапало то, да они ради се селили у Турску и ишли у султарску службу да се бори са овима, значи, джаволима кои, значи, крсте се не са два крсти, а са три. Значи, то толико людьми било значено битно так и далее, да, нима, значи, султан е бил ближе от, значи, готово истоверника. То е бедна чудна прича, але стварна прича. Ali interesantno je to da je on odlazeći u Evropu zapravo od Rusije napravio, od Petrograda pre svega, jedan fantastičan grad, inspirisan je bio Amsterdam, tako, i sa kanalima, i on zloguko, kroz Petrograd, napravio zaista jedan fenomenalan grad. I dosta je uticao na to da se Rusija izdigne i da prati Evropu, a da ne pokletne pred pritiscima katolika. Da, ja bih se složio i nemo recimo to je bilo bitno, on čovjek nije pravio tu neku diskriminaciju, jer imao, on je bio i kod presiji od strane, znači, katoličke Poljske, a i to je protestantski Švedski, znači, to su dve države koje su bili dosta opasni po tadašnjoj Rusiji, to je bilo shvatno kao velika opasnost i значи он зато не човек имал никаку верску дискриминацију, али он стварно не му е било битно да што више не не е тешко што да направи своју земју што боле што снажнем што развиено и тоа е добро, он че бил ни еден клепих манира и ако беше смотрел да некој не ради како треба, значи
mogu i ušamarac i neki bacanje, dobijali su ljudi bacanje, tako dalje, nije on bio, znači, cvečka daleko od toga, ali uglavnom sve to je bilo vezano ne za neku ličnu, не за личну промоцию, не за державу. И... А, био је примаран, очигледно да се тако пронаше, да би неки радикални потез могао да повуче и да створи државу како да, смата. Да, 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 то је, то су нормалне ствари. Питала би вас још, шта бисте ви издвојили да је могуће, ако је могуће издвојити као највећи легат Петра Радико, да ли то Петроград, да ли то tako drugačije i veoma uspešno organizovana Ruska imperija. Da li je to Mornarica, jer je on zaista dugo i veoma naporno gradio tu taj deo vojske i to boreći se kroz gubitke u godinama kojima je 20 godina suočavao se sa teškim gubicima da bi na kraju stigao do te vrhunske pobede. Šta bi to, ako se može izdvojiti, bio najveći legat Petra Velikog? Možda dve stvari. Ja vidim tu dve stvari. Prvo to je država. Prvo to je država i uređena država. Uređena i prosvećena država, to je taj ideal, taj njegov ideal. I drugo to je taj njegov legat, to je ruska kultura. Jer u mnogome ona temelje na njegovim naporima. Mnogi stvari su bile razvijene nakon njega, to je jasno. Ali neke bitne temelje udaljene su bile upravo Dragom Petrom. Doktore Engelhardt, hvala vam puno, zaista, na ovom izvrnom posjeti, na izvrnom izlaganju i na trudu da... Izvolite, Đorđe, ste vi hteli da postavite neko pitanje, možda? Prvo, zahvaljujem se vama što ste pozvali. Najveće poštovanje i vama. Nešto što mene kao građanina državljanina Srbije zanima, verovatno zanima većinu, jer poprilično smo pobudljeni ovde sa medijima, različiti mediji, različiti izveštaji. E sad ovako, jedna strana kaže da su tu postojali neki papiri i dokumenta tamo, mnogo što je prekršeno. Druga strana kaže da je to agresija, da neke civilne žrtve spominju. Vi ste čovjek iz prve ruke, šta se dešava tamo i šta je istina? Ništa više. Đorđe, ja se izvinjavam, ali nažalost, zbog mog mandata, zabranjene su mi politički komentari. Nisam predsjednik ambasade, to ambasada radi na žalost. Sve poštovanje sam se zanimao, pogubljen sam i ja isto. Ne, ja stvarno, to je moj mandatsko ograničenje. Pobedit ćemo. Ne, ali ako pratite celu priču, onda se zna čak. To je to. Hvala, doktore, hvala vam. Hvala vam da ste pomogli na posjeti. Hvala. Da se predstavim, ja sam Gordana Kangrejo Miković, magistar računarske tehnike i magistar telekomunikacije i informatike. Inicijator sam i organizator Sabora univerzitetskih profesora u okviru kojeg ste svedoci brojnih izlaganja naših cenjenih profesora i doktora nauka koja se odvijaju svakog petka u prostorijama ćirilice. Posebna i izuzetna je čast što je danas među nama dr. Georgi Engelhardt. Dr. Georgi Engelhardt je naučni saradnik Instituta za slavistiku Ruske akademije nauka i viši savjetnik u Ruskom domu u Beogradu, Centar ruske kulture i nauke u Srbiji. Dr. Engelhardt je završio istorijski fakultet na Univerzitetu Lomonosov u Moskvi, te je magistrirao na školi viših studija društvenih nauka u Parizu. Dr. Engelhardt se bavi savremenom istorijom Srbije i Bosne i Hercegovine i doktorirao je na temu nastanka Republike Srpske i prvog perioda njenog postojanja. Sabor je imao čast da dr. Engelhardt izlaže na zasedanju Sabora posvećenom temi Košara, bitka koja traje.
Doktor Georgi Engelhardt će govoriti na temu Petar Veliki, graditelj Velike Rusije i srpsko-ruskih odnosa. Šta dodati u ovo novo vreme? Novo je po neverovatnoj činjenici da je jedna velika sila morala posle 8 godina ratnih previranja delovati protiv svoje daljnje braće i oduzeti oružje koje je u tako dugom periodu koristila prema dojuče sopstvenim građanima, terorišeći i razarajući sopstvenu zemlju za interese prekomorskih centara moći. Dakle, ova velika sila u licu Ruske federacije ulazi kao balerina u ratni sukob pokušavajući da krajnjom pažnjom da obezbedi što niži intenzitet sukoba izbjegavajući civilni sektor u svim segmentima i sve to konvencionalnim vojnim sredstvima najnaprednije generacije. Da je to tako, svedoče vojne akcije u prvim satima ratnih operacija prema vazduhoplovnim, mornaričkim i drugim sistemima koji su upravo zbog korištenja najnaprednije tehnologije bile uspešne i naravno ne samo to. Takve operacije uvek minimiziraju mogućnost većih sukoba i pokušaju da se obezbedi brzo i uspešno delovanje i nastupanje vojne sile kad se već moralo delovati uz ograničena razaranja. Za to vreme kamera snima po ceo dan Kijev koji sav svetli sa automobilskom kolonom građana koja se uputila van grada i pitanje u kom ratu je to moguće da takva kolona neometano izlazi iz grada. Da li se to pitaju građani Ukrajine? Da li se pitaju da li su zapali u tužno i besilno ljutanje vođeno komandama onih koji sa slovenstvom i pravoslavljem nikada nisu imali nikakve veze? Dakle, iskoračilo se u novo vreme u koje se pad i razorenje zapadne civilizacije vidi tako ogoljan, da će upravo taj proces dovesti do onog pravog trećeg svjetskog rata kojeg ćemo prepoznati po upotrebi nuklearnog oružja i oružja 21. veka. To neće sprečiti ni diplomatska taktičnost, ni mnogobrojne žrtve koje bi iz takvih okolnosti mogle nastati. Ništa nije odlučilo zapadni faktor u Ukrajini da ne udara u taj strašan bubanj početka najveće koji slijedi svjetskog sukoba. Urušavanje jednog principa sile, medijski razvrat informacione laži, civilizacijski pad usred potpunog odsustva poznanja i priznanja gospodnjeg zakona čini urušavanje jednog sveta tako dramatičnim da će taj pad razoriti ceo svet. I medijska kanonada na Rusiju i ta mašina vodit će korak po korak prema strašnijem obličju velikog rata. Poremećaj će se vidjeti suda u geopolitici, u ekonomskim akcijama destrukcije koje Zapad već obećava celom svetu, energetskim problemima širom sveta. Kako će to izgledati kod nas? Ovo pitanje čini mi se otvoriti oči mnogima, jer u nemoguće situaciji, pa najbezličnije poslušnosti Zapadu, naša struktura vlasti moraće da pokaže zrno integriteta, ali gde ga naći? Dramatična projekcija geopolitičkih protesta, gde će naći etalon negoli na našim prostorima? U jačanju svih odnosa u ovom društvu, postavljeni pred pravo pitanje starih geopolitičkih odnosa, naš državni institucionalno različen sistem doprineće, bojim se, najgorim odlukama i procesima. Nije se baš zato predstavnik našeg državnog aparata razjurio po kneževinama i kraljevinama, sigurno ne zato da istraži istoriju tih tvorevina, nego zbog, naravno, obezbeđivanja sopstvene, materijalne i lične sigurnosti. Posebno se to vidi u potpisivanju sporazuma koje iznova potpisujemo kad god potrebno imati pokrivalicu susretima čija priroda nema veze sa državotvornim odnosima. U ostalo, mnogo toga će se brzo čuti. Prvo iz usta jugosrbijanaca, a onda u ovo prenapunjeno obmanjeno predizborno vreme i od predstavnika vlasti. Nije potrebno pretpostavljati prevremena te stavove, jer će sada i njihove maske pasti i svakako izazvati po celom Balkanu nove procese dezintegracije. Da li možemo pretpostaviti do kuda će dovesti neprincipijelnost državnog rukovodstva u atmosferi u kojoj mešetarenje i političarenje više neće biti moguće? Da li može bilo koja velika sila u ovim uslovima biti podrška našim narodnim interesima ako se mi u licu državnog rukovodstva kockamo ili obezvređujemo takvu podršku? Zaista čast činiti i kao narod zaista šta činiti i kako kao narod paziti na dobar odgovor u ovom teškom vremenu? Nedvosmisleno se moramo okupljati i braniti od sunarodnih odluka i još gori postupaka otporom koji je jedini preostali oblik zaštite narodnog interesa. I nedovoljno nam, Gospod, padi bezumlje ukrajinske braće. Apsolutno je jasno da će ova geopolitička izloženost ovog prostora imati posljedice i da je narodni otpor jedino rešenje ovog komplikovanog rebusa. Taj otpor potrebuje sabornost,
Sabornost koja ima utemeljenje u istorijskom i verskom principu koje ćemo se očigledno morati držati. Dakle, saboravanje i na ulici, i na tribinama, i u molitvama, kao brana ovom zlom na bujalom vremenu. Tako, eto, i pristiže 600. dan okupljan na ulici naših građana ispred skupštine, koji su se na ove mnogobrojne probleme, davno ukazivali. Pa dakle, u to ime hvala svima, profesorima, gostima, medijima, YouTube kanalu TV Danga i doktoru Nenadu Školjeviću, kanalu Đorđe Kantar Kalimero i Đorđe Kantaru, hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost, posebno pukovniku Miloradu Đošiću sa porukom. Neka bi Gospod pomogao svoje naše pravoslavnoj braći na putu ustrajanja u istini pravdi i neka bi nas vodio kroz bespuća pada celog jednom taštinom ustrojenog poredka. Sada bih zamolila pukovnika Đošića da se obrati. Pomaže Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje. Hvala vam što ste došli večeras u, evo da kažemo, kao da je nešto počelo da se dešava ovako u ovoj čudnoj Evropi, zahvaljujući našoj pre svega bratskoj Rusiji, predsjedniku Putinu i braći Rusi. Da ne zaboravim i sestre Ruske. Večeras smo se okupili zahvaljujući gospodinu doktoru Georgiju Engelkartu iz Ruskog doma. Ja vam s ovom prilikom još jednom zahvaljujem zato što je došao kod nas, jer ako nam jedna takva ličnost dođe u mesec ili mesec i po dana dva puta, to znači da naš Srpski kulturni centar je počeo da bude jedno mesto gde se skupljaju značajni ljudi iz, ne samo iz naše Srbije, nego iz celog sveta. Mi ovde u Srpskom kulturnom centru pre svega ne vodimo politiku i nikada je nećemo voditi, nikada nećemo se prikloniti nijednoj partiji, niti ćemo se prikloniti nekoj grupaciji. Mi, naša grupacija i jedina partija jeste Srbija i naša domovina. Isto tako smatramo da i, da tako i naša braća Ruska isto treba da rade, bez obzira što njih ima mnogo, mnogo više i zahvaljujući Rusiji, mi Srbi možda ovde i postojimo u ovom trenutku kakvi jesmo. Ja sam baš rekao na jednom mestu šta bi mi bili da se mi graničimo kao Belorusija sa Rusijom, ko zna, možda to i ne bi bilo dobro za nas, možda bi, ko zna, opustili bi se i više nego što možda se i opuštamo. Gospodine doktore, hvala vam što ste došli. Evo, u to ime, ja imam priliku da vam poklonim jednu knjigu, odnosno da vam darujem jednu knjigu našeg jednog divnog prijatelja, Dušana Devića, koji je bio u svoje vreme pomoćnik generalnog direktora JAT-a i koji je obišao ceo svet. I ova se, kao je knjiga, da kažemo, pisana 2009-2010. godine, mi smo je jedini izdali. I to je jedan futuristički roman koji se dešava i na teritoriji Rusije. Pa kad je budete pročitali, reći ćete kako vam se sve. Ja sam toliko, gospodine doktore, izvolite. Izvolite, doktore.